no, vidim da se napisao na kameru. Ti bom danas Marko ne reći. Jaz bi to tako. Pa piše gor. Jaz pa rekla, da ne ostaje. Samo ne, barem mislim. Saglasim se. Pa piše tu gor. Dolga. Ne, nisam zgledala. Ne, nisam moram tu reći. Jurija. Če spijam? Jaz ne znam samo. Ne, mama nema recept, tam ga ne. Nekaj to ne, ampak je vedno. Prije, če znate, boš mi sporočila. Prej si mi kao, že prej. Čekaj, kaj še moram pa, da
Jaz pa nisem narodno. Pa to malo se ne 22. Ja, 24 minut. 24 minut po 10. centru Vrčlata. Sve se ovako bistvo. Kaj boli? Nije boli. Mene je bolj škoda, da sem malo 24 minut lani. To ja, cel prvi.